Moresku. Hoću, ali... Jebote, tamo nema vetra. Pa dobro, dođi, nema vetra. Kako se tobi nisam setio ranije? Ođe mi je toplo. Neću na hladno. Pa nije hladno tamo, sigurno. A dobro, realno hladan je vjetar danas, tako da ono... Pa kažem ti, nema vetra u Rajsku. Pa dobro, znam. No. Ali generalno je malo hladnije nego juče. Šta bi? Ođe. Pa da, ti si krenuo tako da pričaš. A sve ti kao, kao se kao sprdeš. Da, pitala sam me zašto se ne sviđa Stefan. Šta kaže? I rekla mi je da... da je prosto ne sviđa se generalno kao osoba, ponašanje, katastrofa, sve je katastrofa. I da je zato ljubojna prema njemu. I šta si rekla? Pa rekao, dobro, šta da kažem? Što nisi malo pokušala da omekšaš? Pa evo, možeš ti sad slobodno. Možeš. Evo, pa ajde onda. Tu je ona pored nas. Da. Sad ćeš, pa tu preko puta, kod MC Alex. Magdalena, što ne gotiviš mog brata Stefana Mihića? Zato što je meni smarao. Što? Kaže mi on da je pokušao da ostvari s tobom par puta najnormalniju komunikaciju. Nisi zainteresovana za... bilo koji vid druženje sa njim. Ej! Nek dođe ako mu nešto treba. Šta? Nešto priča po kući da ja neće. Pa ne znam priča po kući, nama je pričao dva dana. Da. Da. Ali vidi... samo nama, on tamo se sunča s nama i da. Ne verujem da ide pa baš to, redom. Pa to, nije, isto mislim da ne. Možda da što ste kao dobri sa mnom. Tako je, tako. Džule, zovite Vladana. Pa nek dođu. Ne može Vlada na ovaj nomin. Kad krene da ono njegovu politiku, pa ono se, ja padne mi roletno. Pa vjerujem ti. Ne, ne ništa. Pa kapiram, ne godi ti prosto neka osoba. Prosto mi... Ali jeste li vas dvoje kao vas dvoje komunicirali ili samo ovako? Pa možda dva, tri puta nešto kao... Me pitao je sam dobro, ja sam njega isto pitao je dobro i to i onda je on... kao, što ti mene kuliraš, a je prosto... To njegovo izlaganje i to što je on rekao za Miju, kao ona se ne kupa. I to, znaš, meni je to vidi kao muškarac, meni govori sve o njemu, razumeš? Da. Dobro, to je glupa izjava, ali možda se on pogrešno izrazio u trenutku, jer stvarno je to izjava katastrofa. Zamisli, Mateo ustane i kaže, pa znate, ja sam Anđeli rekao da se okupim, tako. Mislim, stvarno, i, da. I ne znam, ima još par takvih ispada što se meni lično nije svidilo da bi ja uopšte provodila vreme. Kapiram, da. Ali verovatno da što sam ja dobro s vama, pa onda kao, ne znam, s kim će kao, a s tobom, aj kažemo, najviše sam tu. Pa da, pa mislim, i meni nije bilo jasno, ja rekao, ali danas kad je opet pomenuo, ja rekao, vala, pitaću te, pa slušaj. Ne, mislim, nemam kao sad da ja njega pljujem, ja stvarno njim ne zanimam nikad, nego prosto... Prosto ne želiš da provodiš vreme s njim i da pričaš sa njim. I to je to. Da. Normalno. Ne mora ništa da mi uradi, je prosto... takvo njegovo ponašanje i izlaganje, to... Kad krene ono sa argumentima, ono... Zel mi veruješ da je meni se spustilo letno? Pa dobro, kao meni za 70, 80, za 80, 90... E, onda me razumeš.